Evo ovako, čini mi se najlakši mogući način da završimo priču oko 15. salona knjige i grafike koji je ove godine organizovao Dom kulture pod pokroviteljstvom opštine Pirot. Zaista mi u Domu kulture smatramo da je i ovogodišnji sajam knjige kao i uostalom i oni koji su bili prethodnih godina, da je ispunio i sva naša očekivanja, verujem i svih naših sugrađana. Mi smo i ove godine imali preko 10.000 posetilaca, imali smo 13 promocija knjiga, od toga su 5 bile za decu. Te promocije knjiga za decu su nam svakako i najvažnije, jer računamo da će na taj način, da ćemo na taj način privući decu da što više čitaju, da malo manje budu na kompjuteru ako je to moguće. I verujemo da će na taj način, kažem, i u buduće i dolaziti na sajam knjige i da će moći da što više se druže sa knjigom. Što se tiče ovogodišnjeg sajma knjige, najvažnija stvar je svakako to što smo proširili konkurs za kratku priču. Ove godine smo imali 376 priča koje su stigle iz cele zemlje, stigle su iz Crne Gore, iz Republike Srpske, tako da ćemo i naredne godine naravno nastaviti sa tom praksom da proširimo to van Pirota i verujem da ćemo za neku godinu uspeti da od tog našeg konkursa za kratku priču napravimo zaista jednu vrednu nagradu. Prethodni godinu u principu nismo pričali ko su članovi žirija sve do same dodale tih nagrada. Sad mogu da kažem da smo se ove godine dogovorili i da već znamo ko će biti članovi žirija za narednu godinu. U pitanju su Goran Gocić, ovogodišnji dobitnik Ninove nagrade, Marčelo koji je i ove godine imao zaista sjajnu promociju na salonu knjige i grafike, i Dejan Stojković. Sve u svemu, verujem da ćemo i naredne godine i onih godina nadalje uz pomoć opštine Pirot uspeti da zaista organizujemo sajam na ovakav način i da će na kraju svi biti zadovoljni, a naravno vama koji ste dobili nagrade, sad ćemo podeliti nagrade i drago mi je da ima dosta dece koje su je dobila i verujem da će vam se... Evo mi, Jalković, ja sam, izvolite. Glavom i bradom. Drago mi je što sam prvi put u životu dobio, a imam biblioteku možda malo više nego ovog vlasnog. Evo, izvolite. Izdavači, evo. To su dali izdavači, tako da... Izvolite. Muzej Ponišavlja, Vladan Stojanović. Evo, nema Vladan. Nije tu. Poklon Narodne biblioteke je već uzet. Turističke organizacije daje poklon Ireni Panić. Evo, izvolite. Mihajlo Milošev, da li je tu? Aleksandar Vidanović, jedno osiguranje. Evo, izvoli, da li je da počitaš.